Projekat Radio koji se vidi pokrenut je prošle godine povodom 90. godišnjice Radio Beograda. Šetajući kroz Srbiju, ekipe Radio Beograda i već kultnih emisija stigle su i u Vranje. Pošto smo već radili iz raznih gradova u našoj zemlji, volimo ovo iskustvo, volimo da dođemo negde, volimo da čujemo sve informacije, volimo da upoznamo ljude koji ovde žive, koji vode grad, koji vode kulturni život, prosto da nam otkriju one tajne koje čovek ne može ni da sazna ni da vidi kada je u nekom drugom mestu. Tako da kompletan utisak mi je sjajan. Gostovanjem velikog broja sagovornika iz Vranja, slušalci širom Srbije imali su prilike da se upoznaju sa našim gradom i onim što nudi. I za same voditelje programa, ovo je dragoceno iskustvo. Volim da nekako osjetim, ajde, uslovno rečeno da kažem opet, taj duh nekog, neki lokalni koji se koliko toliko sačuvao, a vidim da se sačuvao, nije da nije. U krajnjoj liniji ja za sebe nikad ne kažem ono da sam ja, ne znam, čisto krvni Beograđanin. Ja, moj tata je Zaječarac i ja volim prosto te neke sredine u kojima je lakše i pa i lepše u krajnjoj liniji biti u kontaktu sa ljudima. Naravno, svaki grad ima svoje lokalne zakonitosti, svoja lokalna pravila, ali opet u manjim gradovima lakše je neke stvari odraditi, svi se znaju, svi su u nekom kontaktu. Nemamo tako često priliku da se čujemo na nacionalnim frekvencijama, pa je ovo idealna šansa pre svega za promociju grada. Naravno da se život ne odvija samo u Beogradu i najvećim gradovima Srbije, nego da se život odvija, da kažem, i u manjim gradovima kao što je Vranje, kao što su Pirot, Leskovac, Užice, ne znam, Valjevo i tako dalje. Srbija je naravno i ovo. Mislim da ljudi u većim gradovima trenutno, vremenu, dakle, pritisnuti raznim problemima, što ličnim, što privrednim, što, da kažem, uopšte finansijskim, imaju vrlo malo predstav o tome kakva je trenutno država, u kakvom stanju se nalazi i kako živimo. I mi smo jako, eto, ponosni što to imamo prilike da po ko zna koji put se medijski predstavimo, dakle, na građanima Srbije. Vranjanci se nadaju da su bili dobri domaćini i da će se ovaj radijski karavan još koji put naći u našem gradu.